Pored informatike i tehnologije i studiranje jezika je među najsigurnijim izborima za budućnost onih koji se odluče da postanu akademski građani. Da se studiranje jezika isplati, potvrđuje naša priča. Iako prilikom upisa studija ruskog jezika nije ni slutila da će joj se iste isplatiti, kao ni to čime će se baviti kada završi školovanje, Novopazovčanka Antonela Bjelice, pre svega iz ljubavi prema jezicima, opredelila za studiranje na Filološkom fakultetu u Beogradu. Kad sam u osnovnoj školi dobila ruski, postojala je ruska sekcija. Na toj ruskoj sekciji su se učile ruske pesme, pravile su se predstave na ruskom, mi smo posećivali ruski dom, rusku školu, dolazili su nam profesori iz fakulteta i sve to bilo jako zanimljivo. Zapravo ja mislim da je to najbolji način učenja bilo kog jezika, naučiti kulturu te zemlje i nama je profesorka tadašnja nastavnica Zorka Bokan stvarno uspela pre svega da prenese svoju ljubav i da nas upozna onako na najbolji mogući način. Kako će dete najbolje naučiti ruski nego da nauči neku pesmu koja se ponavlja i koja prosto da čuje jezik. I meni je to bilo mnogo simpatično. Ja sam obožavala rusku sekciju, a to mi je nekako bilo i povezano sa folklorom. Mi smo šili haljine, one neke ruske, pa smo pravili kakošnike za glavu. Pa to baš je bilo onako potpun doživljaj. I meni je tu se rodila neka ljubav prema ruskom. Kad sam završila osnovnu školu, ja sam upisala Zemunsku gimnaziju i uporedo sam upisala i srednju muzičku školu za flautu. Da, umeđu vremenu sam počela i time da se bavim. I to sam završila. Međutim, ja nisam imala tad osjećaj da ću se ja, kao da ću studirati jezik. Čak sam u jednom trenutku rekla, sve bih mogla da studiram, samo ne jezik. Zato što to nikad ne možete sve u potpunosti da naučite. I to je nešto što se uvek uči, konstantno. I kad je došlo vreme upisivanja fakulteta, ja sam znala da sam ja za društvenu nauku, sad koja god da je to bila, od istorije preko srpskog do svašta nešto je bilo u opticaju, čak i dramske umetnosti. Međutim, samo mi je u jednom trenutku palo na pamet da to bude ruski. Ja sam došla kući i rekla, mamo, tata, ja upisujem ruski jezik. I oni kao, super, kao bilo koji jezik je dobro. I nisam imala alternativu. Filološki fakultet u Beogradu, ruski jezik je bilo jedino. Znači kao to ili ništa drugo. Ja sam upisala ruski zbog ruskih pesama. Mislim, to je onako neka šala, više anegdota, ali ima dosta istine. Meni prija taj, ja volim našu etnomuziku, meni prijaju te njihove pesme, imaju neku dušu i ja sam se u to, da kažem, zaljubila i samo isključivo zbog ljubavi. Studentskih dana se rado seća. Prvu godinu sam bila na samom finansiranju, onda sam već 16 ispita u junu očistila, prešla na budžet i to je onako, procvetala sam, što se kaže. Ja sam bila baš srećna i zadovoljna na fakultetu. Bilo je trenutaka kada sam ono proklinjala sebe što sam ga upisala, zaista nije bilo lako, ali ja sam onako imala cilj da ja to moram da završim, nema odukovlačenja, odmah sve sada. Redovno išla na predavanja i to je jedina stvar koja je onako bila onako glavna stvar što sam ja na vreme završila fakultet. Da nisam redovno išla, ne bi redovno ni polagala ispite. I onda svaki januar i jun, to su agonije bile, ali jedno po jedno se brzo mi je i prošlo. Sad kad se onako osvrnem, baš mi je brzo proletelo. Ima li danas ruski jezik perspektivu? Možda nije bio ranije. To svakako i tu engleski, nemački i neki zapadni jezici su sigurno bili i dalje engleski prednjači. Međutim, ruski je posljednjih par godina sve više ima mladih ljudi koji žele da ga uče i sve više ima tih kojima je zanimljivo. Posebno su to mladi koji studiraju bilo koje fakultete, vide neku perspektivu u Rusiji. Rusi mnogo ulažu u omladinu, u rad sa omladinom, daju dobre stipendije, daju dobre mogućnosti posle njihovih fakulteta i to je ono što mladi prepoznaju. Nisam ja u tom trenutku kad sam upisivala fakultet imala nikakvu predstavu čime ću ja da se bavim, da li će biti posla, šta ću tačno da radim i da li je perspektivno to što upisujem ruski jezik. Bilo je baš onako podela. Mnogi su govorili, ja nemoj ruski, bolje da upišeš kineski, arapski, engleski, kao to su jezici budućnosti, a onda opet neki onako ljudi, ja kažem,
koji mnogo znaju, ali akademici na visokim pozicijama su govorili samo tigura i ruski, to je dobra priča. I stvarno se tako ispostavilo da je ruski baš onako, posebno sad, sve ih više ima. Ta neka saradnja Srbije i Rusije je, čini mi se da se sve više razvija i to je ono što nama koji smo studirali ruski, mislim, odgovara, ide u prilog. I pored toga što je studirala ono što voli, seća se da studije nisu bile lake. Ruska gramatika ima svoje specifičnosti, što je onako teško za studiranje. Ono što ja vidim kao zamerku na Filološkom fakultetu je što smo mi morali da učimo more predmeta koji nisu čak ni vezani za taj jezik ili kulturu koju mi izučavamo. Ja sam se bavila i ekologijom i nekim folklorom i baš svega i svačega smo morali da učimo i to nam je mnogo vremena oduzimalo. Moja cela generacija je onako jaka generacija na Filološkom fakultetu. Oni su primali, kad smo mi upisivali, primano je 68 studenata, nas se prijavilo 84 i svih 84 su primili. Nisu svi ostali do kraja, dosta ih je i odustalo, ali oni koji su ostali onako, stoički su se držali da to izguraju i izgurali su. Ima baš dosta dobrih studenata, čak je dosta koleginica i kolega otišlo na master studije u Rusiju, po celoj Rusiji ih ima i najviše ih je u Peterburgu i onako, stvarno smo bili jaka generacija, ali smo mi svi najlakše polagali ruske predmete. Bude neki koji onako nešto moraš dva, tri puta da polažeš, ali smo najlakše polagali ruske i onda se zakucamo u neku ekologiju zato što moramo da učimo nekih 200-300 strana na pamet jer profesorka želi samo to i ništa drugo. I meni je to onako problem na Filološkom fakultetu. Malo smo se bavili razgovorom. Jedan i po sat nedeljno, ja mislim da je malo za neku usmenu reč. Imali smo mi jako dobre profesore, jedna od naših profesorki koja nam je predavala govorne vežbe, koja nam je držala u prvoj i drugoj godini, je prevodilac na našim državnicima. Znači, ona baš ima i iskustva i međutim, nismo imali dovoljno vremena da se s njom družimo da bi ona nama mnogo toga prenela. Bilo je, kažem opet, dobrih predmeta, onako koji su tačno se zna šta učiš i da ćeš to moći da iskoristiš, a bilo je baš mnogo onih koji su mnogo vremena treba da se to položi, da se to nauči, a sutra kad treba da progovoriš, tebi nikakvo to znanje ne koristi mnogo. I to je onako. U stvari, koliko se ti sam iscimaš, koliko ti sam želiš i sam radiš pored fakulteta, e toliko i naučiš. Sada diplomirani profesor ruskog jezika i književnosti ističe da je uložila mnogo truda i rada tokom studiranja, a i pored ponude da svoje usavršavanje nastavi na Moskovskom državnom institutu za međunarodne državne odnose, opredelila se za prevodilački rad. Ja sam neko ko je mnogo vezan i za Srbiju. Ja volim Rusiju, ali ja sam Srpkinja i ja sam ovde rođena i meni prosto nešto mi nije dalo da se odvojim od Srbije i od mog mesta i od roditelja i od svega na dve godine. Njihova magistratura je to kod njih i to traje dve godine i ja sam to odbila. Nisam se pokajala. Ja mislim da ukoliko ja želim i ukoliko ja radim na tome, ja mogu i odavde da super sarađujem sa njima i eto, da kucam u drvo. To se tako ispostavilo, da ja sam od druge godine počela da radim sa Rusima i ja mislim da samo zahvaljujući tome ja sam i progovorila na ruskom i oslobodila se, imala različitih nekih i projekata koje sam radila i prijatelja Rusa i išla tamo, mislim redovno sad već idem, moram da se pohvalim, to ja mislim da ne može baš svako ko je završio tek fakultet. Ja sam uspela da prevedem knjigu njihove poznate profesorke međunarodnih odnosa sa njihovog državnog fakulteta, inače knjiga je za Kosovo. Ja sam je prevela za par meseci i mi smo uspjele i da je objavimo i knjiga je u maju mjesecu ove godine izašla. Tako da eto, to je onako moj prevodilački veliki prvenac kojim se ponosim. Što se profesorskog dela tiče, ja volim privatne časove i meni je to onako draž, posebno sa klincima. Od njih uvek možeš nešto novo da naučiš. Meni su oni onako puni neke inspiracije i kurseve neke. Nisam sigurna da bih mogla da radim u školi. Sad, što ja volim, aktivna sam i onda mislim da je onako u školi raditi onako stalno jedno te isto, brzo se čovjek navikne na to i više mi se dopada prevodilački posao nego ta profesura, mada kažu da imam dara za profesora, vole me i deca i ovi, imali smo sad projekat u Beogradu
a i ovde baš u biblioteci, kurs Ruski svet. To su bili besplatan kurs od 2 meseca za studente Beogradskog univerziteta. I moram priznati da su mi, onako, dosta njih mi je postalo drugari su. Postali smo drugari i oni, eto, ja sam se njima dopala i kao profesor i kao lik sa kojim su mogli da ćaskaju tim nekim ruskim temama o kojima kao nešto više znam. Antonela je svoje znanje nastavila u Srbiji. Upisala je master studije na Fakultetu političkih nauka u Beogradu na odseku komunikologija, kako bi jednog dana ostvarila svoj san i postala uspešan prevodilac. Ja volim te odnose s javnošću, taj PR onako mene dosta privlači i u ovome svemu što sam radila sa Rusima, ja sam stekla i neko iskustvo u tome. Na Filološkom fakultetu, nažalost, ne postoji master program za prevodioce. I to je, ja mislim, velika tuga i veliki minus za sve, mislim, pre svega za fakultet, a onda onako i za sve nas koji želimo da se bavimo prevođenjem. Postoji metodika predavanja ruskog jezika, književnost i jezik. Kad prođete 4. godinu na Filološkom fakultetu književnosti, onda vam se na neki period ta književnost više ne dopada, morate da napravite neku pauzu, sem ako ste onako baš za to. Što se jezika tiče, ja ne volim te neke, to su baš naučne istraživanja u jeziku i ta metodika, to je ono što se meni dopadalo. Međutim, mi smo u 3. godini imali metodiku predavanja ruskog jezika i to je bio zaista odličan predmet i profesori su bili odlični, mi smo mnogo naučili. Međutim, master program je identičan. I ja nisam htjela da gubim još godinu dana, zašto bih učila već nešto što sam učila. Ja sam htjela da proširim još vidike i da nešto novo, neki drugi fakultet. I ja sam se tako odlučila za Fakultet političkih nauka u Beogradu i za smer komunikologiju. Opet, komunikologija nije samo PR, to je i novinarstvo, to su i reklame, to je onako širok program trebao da bude po opisu i eto zbog toga sam ja otišla na master studije na Fakultet političkih nauka. Pored toga bavi se i omladinskim radom i aktivizmom, što joj je omogućilo da stečeno znanje primeni boraveći u Rusiji. Mada i pored velike ljubavi prema ovoj zemlji, kako kaže, volela bi da zaposlenje nađe u svojoj zemlji. U Beogradu član sam i jedan od osnivača nevladine organizacije Balkanska kreativna grupa koja sarađuje sa Rusima i sa mladima i baš tim aktivizmom i omladinskom nekom politikom se bavi. I mi imamo jako mnogo tih nekih ideja koje imamo tu sreću da su nam partneri iz Rusije i prijatelji koji nas podržavaju i sve dobre ideje i nagrađuju, pomažu i guraju. Mi smo radili projekat Ruski svet. To je bio sjajan projekat od 2 meseca. Mi smo članovi Srpskog nacionalnog komiteta za pripremu delegacije za Soči, 19. svjetskog festivala omladine i studenata. Sad spremamo nešto novo, razrađujemo još neke ideje i projekte, posećujemo i mi neke druge forume i konferencije u Rusiji. Ja sam sad bila na Krimu, na 11. svjetskom međunarodnom festivalu Veliko rusko slovo na Jalti. Moj kolega je bio isto na Krimu, ali na 10. diplomatskom seminaru na 2. mestu. Tako da onako aktivna sam. Ja stvarno volim. Ja kažem da kad uradite nekoliko projekata i posao završite, mislim da je ta onda konferencija odlazak u Rusiju onako baš pravi ono višnja neka na šlagu od torte, onako da se to sve zaokruži. Tako da eto i ta sad konferencija posljednja koja je bila je zapravo bila to. Aktivizam je za Antonelu važan iz nekoliko razloga. Ja sam upoznata kako to radi Rusija i oduševljena sam time i mislim da je to stvarno onako ono što oni rade za mlade, koliko oni daju, kakve su mogućnosti, prava priča. Moram sad da citiram Putina, mislim predsjednika Rusije, ali to je definitivno istina. Ako mi ne budemo ulagali u mlade, šta će iza nas ostati? Ništa. Prosto mladi su ti koji moraju da budu stub, oslonac, da oni budu jaki, jer sutra će ti mladi postati zreli ljudi koji će preuzeti neke druge funkcije i moći će da se nastavi rast koji oni sad imaju. Ja mislim da isto tako i naša država treba da počne da radi, ali opet i mladi moraju da se pokrenu. Ako se ja sama ne pokrenem, pa neće mene ni moj predsjednik države, ni bilo ko drugi pokrenuti, niti dati, neće mi ništa pasti s neba. Moram ja sama da radim na tom, da se trudim, da idem ka tome, onda mogu da dobijem i neku pomoć i neku podršku, što od naše države, što od drugih država, zavisi u kom pravcu i u kom polju se radi. Tako da treba izabrati, opet ne treba raditi ni na silu svakako.
to što sam ja aktivna, ja zato što to volim, zaista. Ja radim lepe projekte, nikad ne radim nešto što se meni ne dopada, pre svega. Znači, ja moram da se to meni dopadne, da je to zanimljivo, da je privlačno, da mogu tu nešto novo da naučim, nekog novog da upoznam i onda imam i snagu i energiju da to radim. Ne mogu da kažem da uvek bude lako. Imam trenutak kad dođem mrtva umorna kući i rasplačem se koliko sam umorna jer kao ne mogu više šta ovo radim, ali onda sutradan kad vidim rezultat tog svog nekog rada, onda prosto opet zaboravim brzo na sve te umore i na sve te teškoće i onda dobijem neku novu ideju za novi projekat, pa ajmo sad opet i ovo na novo. Tako da treba raditi ono što vam se dopada, kad radiš ono što ti se dopada, prosto i mogućnosti ti se otvaraju i svakako ne treba biti pasivan. Mislim da je ta pasivnost onako nešto što je loše za mlade ljude. Mislim, koliko si ti aktivan, naravno da tu ima mnogo volontarizma. Mislim, taman posla da je sve plaćeno. Kad bi bilo, bilo bi idealno prosto. Ali baš u tom volontarizmu upoznaćeš nekoga. Gluma je njen neostvaren san, bar kada su profesionalne vode u pitanju. Međutim, ona ga je pretvorila u stvarnost na daskama koje život znače u mestu u kome živi. Ja sam u amaterskom pozorištu Mirko Tatalović Ćira već skoro 10 godina. Ove godine sam bila u tri grupe angažovana. Mi smo otvorili sa upravnikom, dogovorili smo se da treba da imamo i dečije grupe, pa sam vodila srednjoškolce, pa mi je drugarica ostala trudna, pa sam preuzela i njenu grupu osnovce, a ja sam igrala u ovim najstarijima. Tako da jesam i tu sam aktivna. Folklorom sam prestala da se bavim zbog glume, ja sam tu nekako morala da napravim kompromis, prosto nisam, fizički mi je dan kratko trajao da bi postigla baš sve što hoću, jer sam u tom trenutku i svirala. Mislim, i flauta je bila negde u opticaju, flauta je sad ostala hobi, lep hobi, kad onako imam vremena uzmem flautu. Antonela u slobodno vreme voli da se opusti uz rusku muziku, film ili roman ruskih autora. Ja izdvajam Čehova od ruskih pisaca. On je jako kompleksan, ali lak za čitanje i to je ono što se meni dopada. I Dostojevskog, to su moja dva omiljena ruska pisca. Naravno, ima njih mnogo. Ja poštujem poeziju, ali nisam neki mnogo veliki ljubitelj poezije. Posebno posle silnih analiza na fakultetu, kad vi shvatate kolika je to dubina i koliko je to kompleksno, to je velika nauka, mislim, onako pronići u srž te poezije. I 20. vek je onako jako kompleksan i meni ne leži toliko, ali Čehovi, Dostojevski, proza, njihovi romani i pripovetke, to je onako ono što ja baš volim. A što se muzike tiče, to je neka ruska narodna muzika, oni to tako zovu, to nezaobilazna Kaćuša, to je Papolju s kanjom, tu su, meni su, na primjer, jako lepe ruske ove vojničke, što su oni za rat pevali, ne znam, imaju neku dušu i to je ono što se meni dopada, ali moram priznati da Rusi ulažu mnogo sada i u tu umetnost, u kulturu uopšte i da je izašlo nekoliko super ruskih filmova. Ja volim istorijske ruske filmove, poslednji što sam gledala je bio, to je baš savremeni, bezdušni. I super je ono videti neku američku, meni je onako podsjetilo na neku američku produkciju, ali u ruskom fazonu. Njena priča ostavlja bez daha. A kako će za 10 godina gledati na našu priču o njoj i kako sebe vidi u tom periodu, Antonela kaže. Nikad ne razmišljam u tom pravcu kao kako sebe sad vidim i ja sebi zadajem ciljeve svakako i ja znam da moram. Kad sam bila mala, moram da završim fakultet, to otprilike do te i te godine, to moramo da uradim ovo, moram da uradim ono. Sad, ne mogu da kažem da sam pravila neke planove na tom polju, ali svakako znam da želim da budem prevodilac, da radim ono što sam studirala i ono što zaista volim i mislim da mogu da imam mogućnosti i šanse za to. Pa za 10 godina ću sigurno biti udata i imati bar dvoje dece. Što se tog nekog kao privatnog i ličnog tiče, a poslovno, ko zna gde će me Bog odvesti, ali eto, prevodilac i nešto za Rusima u nekoj firmi, možda čak i predsednik u našem da budem, ove žene koje sad trenutno imaju tu mogućnost da prevode, taman treba da idu u penziju, tako da eto, zašto da ne?
ne odustaje od karijere, ali joj ista nije na prvom mestu. Smatra da iza svakog uspešnog muškarca stoji uspešna žena i obrnuto. Samo odabir pravih ljudi i podrška, uzajemno poštovanje toga što ja radim i toga što će raditi moj dečko, sutra muž, da on poštuje mene i moje odabire i moje izbore i moj poslovni svet i moju karijeru koju želim ili ne želim. I isto tako ja njega i ja mislim da je to stvarno ključ i da se može. Bez obzira koliko smo i aktivni i koliko mi brzo živimo ili ne živimo i čime se bavimo i koliko naši poslovi sutra nemaju veze jedan sa drugim, ja mislim da je to vrlo izvodljivo. Znači samo poštovanje toga ličnosti koja je s druge strane koja je tvoj partner, tvoja druga polovina. Za sam kraj, Antonela nam je otkrila da joj dan počinje uz ruski radio, a našu ekipu ispratila je stihovima Konstantina Simonova. Ždi minja i ja vjernus, toljka očin ždi. Ždi, kada navodjat grusć, žolte da ždi.